Prvo, mislim da je jako važno da je dijalog uopšte počeo, da je posle dugo godina i naše predistorije, sukobljavanje, nesporazumevanja, mi imamo dve grupe autorizovane i ovlašćene ispred dve vlade koje sede i razgovaraju o nekim pitanjima koja deluju kao tehnička pitanja. Međutim, ništa nije samo tehničko, nego se na izvestan način dotiče nekakvih političkih rešenja. Bitno je da se u periodu koji je pred nama reše ta pitanja koja je moguće rešiti, jer za ozbiljnija politička pitanja i ona će doći na dnevni red. Mi moramo imati dve stabilne, sigurne političke elite i u Srbiji, ali i među kosovskim Albancima. Za sada treba da se ovaj dijalog održi, da se iscrpe ove teme koje su zacrtane, da su stavljene na dnevni red, ali da se istovremeno otvaraju i nove. Dijalog jednostavno ne bi smeo da stane. Gospodine Miletiću. Ja naravno mislim da je dobra volja svakako neophodan uslov, međutim ne mislim da je to jedini uslov da bi dijalog bio uspešniji nego što je sada. Slažem se da nisu mali rezultati postignuti, međutim sada dolazimo do onog dela koji se zove implementacija dogovorenog i gde vidimo da postoje određeni problemi. Također ja mislim da oba glavna pregovarača, i Borko Stefanović i Edita Tahiri, bi mogli malo više da kontaktiraju lokalnu zajednicu, odnosno ljude na terenu koji bi mogli da daju određeni doprinos ovom dijalogu, jer kao što vidimo kod zadnjeg dogovora oko slobode kretanja, očigledno smo došli do, rešili jedan, a uspostavili drugi problem, a to je rešili smo problem administrativnog prelaska granica, a u stvari uveli smo drugi problem, a to je finansijski problem, tako da mislim da bi jedan od uslova da dijalog bude uspešniji mogao da bude bolji kontakt sa lokalnim zajednicama. Vi ste obojica učestvovali u projektu Saveza za inkluzivno upravljanje gde ste izneli svoje preporuke za budućnost i upravo ste istakli da je potrebna možda veća kohezija, veća saradnja i jedinstvo između Srba sa severa, Srba sa juga i vlade u Beogradu da bi pozicija pregovaračkog Beograda bila bolja. Šta mislite o tome? Centar za inkluzivno upravljanje je pomogao u onom smislu da okupi sve opcije, političke opcije Srba i da od njih čuje ono što su suštine njihovog političkog stava ili političkog delovanja, njihovih političkih platformi. To tako objedinjeno daje mogućnost da vlada Srbije napravi jednu konzistentnu i koherentnu koncepciju koja će važiti ne samo za jedan mandat, nego će važiti i za sledeću vladu. Drugo, to će uzeti autentične i autohtone stavove mišljenja Srba sa samog terena, koji bi pomogli da, ovo što je Petar malo pre rekao, da dobijemo kvalitetnije rešenja, a istovremeno bi značilo da bi Srbi koji su izneli te svoje stavove bili deo tog procesa pregovaranja, pa i deo implementacije. Petre, da li je realno postići to jedinstvo? Naravno da jeste realno i ja verujem u to i zaista sam imao čast i zadovoljstvo da u organizaciji Saveta za inkluzivno upravljanje ovde u Vašingtonu budem primljen zajedno sa mojim kolegama u State Departmentu, Kongresu, Senatu i nekim drugim institucijama i predstavimo preporuke koje smo zajedno izradili tokom skoro dve godine rada u kojima stoje neki delovi koji se tiču u stvari srpsko-srpskih odnosa. Zatražili smo podršku za to da Beograd u nekom budućem delovanju podrži učešće Srba u kosovskim institucijama, takođe da Srbi sa severa podrže učešće Srba u kosovskim institucijama, da se uspostavi neka tešnja saradnja, jedna politička konsolidacija kosovskih Srba, što ja zaista mislim da je neophodno u ovom trenutku. Na kraju jedna tema koja je podelila javnost, pitanje raspisivanja referenduma o kosovskim institucijama na severu. Šta bi bile posledice raspisivanja referenduma? Tu neće biti neki pravni posledice, jer to nije u domenu odlučivanja lokalne samouprave, pitanje kao takvo. Prema tome, pravne posledice nećemo imati, neće proizvesti nikakve pravne posledice, ali može proizvesti političke posledice. Pre svega zbog toga što će to biti shvaćeno od Prištine kao izazov. Drugo, iz velikog dijela međunarodne zajednice nam upravo takve poruke stižu. Treće, za Srbe na Kosovu nema dve vlade. Ona jedina je legitimna koju apsolutno priznaju jeste vlada u Beoradu. Ako vlada u Beoradu kaže ne, jer to smatra nepotrebnim ili čak štetnim, da ne idem dalje, onda bi to trebalo da bude u izvesnom smislu obavezujuće. Ja mislim da bi ta odluka o održavanju referenduma produbila razlike između kosovskih Srba, pogotovo ovih na severu, i vlade Srbije, što dugoročno gledano nije dobro. Gospodine Miletić.
Zaista zvuči argument da je referendum loš, zvuči neprincipijelno da se ljudi ne izjašnjavaju nečem što ih muči. Međutim, u ovom slučaju imamo nešto drugo. Imamo, čini mi se, četiri opštine na severu od kojih su tri na vlasti opozicione partije u odnosu na vladu Srbije. I ja mislim da je to pokušaj da se destabilizuje vladajuća koalicija pred nastojeće izbore. S druge strane, ja mislim da zaista lokalne samouprave nije njihova jurisdikcija da organizuju referendum na ovu temu. Međutim, ja mislim da su ovo dva razloga zašto ovaj referendum se pokušava da se organizuje i mislim da on može biti štetan, mislim da može imati političke konsekvence nakon što se održi i mislim da zakucava jednu političku poziciju na severu koja može kasnije, u nekoj kasnijoj fazi, da ima ozbiljne posledice.